Evo, to je Đura Daničić. Mrkli mrak. Evo, sad ću da vam kažem u čemu je problem. Dobio sam poruku. Pokazat ću je sutra na portalu. U kojoj se javila jedna gospođa i pitala me zašto ne smem ili ne želim da dođem u Đura Daničić. Prvo, ja nisam ni znao gde je ta ulica. E da, stanari ovde u ovoj ulici su rekli da ja u stvari to radim za Vladana Vasića i da ovo sve što radim da to je onako samo neki fol. Dakle, ja ću da vam kažem sledeće, ovde u vašoj ulici. Nemate pare koju Vladan Vasić može da mi da ili da ne da, da ne mislim svojom glavom. Evo, to da znate i vi, a da zna i Vladan Vasić. Nikada, apsolutno ništa nisam radio pod uslovom da mi dadu više ili manje para. Ja radim da bi se vrednovalo ono što radim. I sigurno ću uvek da reagujem ako je neko ko objavi, recimo danas, jedan ili dva posta, a mi devet svakog dana, da on dobije isto onoliko koliko mi. Moje godine, moje znanje, apsolutno zaslužuju mnogo više od nekih početnika koji radi i njihovih saradnika. Dakle, došao sam ovde u ovu ulicu. Gospođa koja me zvala je u bolnici. Pitao sam jednu komšiju, nije hteo da govori. Pitao sam gospođu, nije htela ni ona da govori. Evo tu da idu neki, pa ću njih da pitam. Dobro večer. Mogu da vas pitam nešto? U žurbi smo. Jer tu živite? Ne, ne. A jeste vi negodovali za ove svetiljke? Pa da živimo tu tako da se pokazimo. Pa evo, došao sam u vašu ulicu. Vi kažete da neću doći. Pa mi ne živimo tu. Dakle, da završim. Evo da vas gledam. Ne radim ja ovo za aplauze, ni vaše, ni Vladanove, ni ne znam čije. Ja sam tako vaspitavan da budem uz ljude kojima je teško. Ako vam to ne odgovara, onda je to drugi problem. Imate jednu televiziju, drugu, pa ih zovite. Danas sam bio u Dobrodolskoj. Rekli su, aha, ti nećeš tamo da dođeš. Bio sam u Krupcu, a ti ideš samo u Poljsku Ržanu. Sutra ću da idem u Vojnegovac i oni su isto rekli da neću dođem kod njih. Eto, da ponovim još jednom. Apsolutno ja nisam bitan, ja, moje ime i prezime. Bitno je to kako doživljavam život i bitno je to kako to radim. Ako se vama sviđa ili ne sviđa, to je vaš problem. Dakle, niko ne može da me kupi, jer ostalo mi još malo godina i ne bih želeo da na bilo koji način ostanu neki tragovi loši o meni. A vi koji smatrate da ih ima, izvolite. Plus radio 010@gmail.com. Napišite sve, objavit ću, obećavam. Sreda, negde posle 20:30, ovde sam u ulici Đure Daničića.